aj ljudi, nije gotov emisija, tačnije, sastanak. Pa šta kaže, nekad svrši po meni, nisam. Šta bre? Nisam. Boje što nisi. Pitanje za Frana, da li bi se grlio, tiše, da li bi se grlio drugarski sa Sandrom da ti je Elena Kitić tu? Tišina! Pa grlio bi, što se ne bi grlio sa Sandrom? Sandra mi je prijateljica. Da je tu Elena Kitić, da bi se grlio s tobom. Zašto se ne bi grlio sa Sandrom? Sandra mi je prijateljica, pa mi je prijateljica. Jeste, ne bi je ovako bi, na 25 metra. Sandra mi je prijateljica, pa mi je prijateljica. Ajde da, ajde da, ja tebe ne čujem, izvini. Aj, molim te, Sandra mi je prijateljica, pa mi je prijateljica, što se ne bi grlio s njom? Naravno da imao bi isti odnos kao do sada. Naravno da bi imao isti odnos. Isti. Dobro, ne treba. Ti si mazan po prirodi, ko neka mačka, ti bi samo mazio, ali ti misliš da je to normalno? Pa šta ja znam, po meni je, eto. Očito je. Čim sam takav, šta da vam kažem. Dobro. Sandra, da li ti misliš da je vaše maženje isključivo izgleda prijateljski? Niko ne kaže da nije. Nego da se svi prijatelji tako maze i češkaju. Pa možda se, nije možda, nego verovatno se svi prijatelji tako ne maze i ne češkaju. To. Ali generalno, Fran, ja imamo još u prošle godine takav odnos, prošle godine dok je bio u vezi. Da. Prošle godine dok je bio u vezi, njegova devojka tadašnja u tom momentu je rekao, meni govorila, idi grli se s njim, ne mogu. Znači, uopšte nije, prvo zna se da je naš odnos... Dobro, Paolo nimo ne gleda očima. Ne, kažem ti, naš odnos je takav maltan od prošle godine i toliko ga, bukvalno ga, samo bi ga, više bi ga ugnjavila nego što bi ga izgledala. Ja znam, ali ti ne bi bilo neprijatno da je tu njegova devojka, da ti, da vas dvoje dođete to ono vaše, da se... Pa dobro, verovatno je to za nekog ko gleda malo preterano, pogotovo ono, ali ja sam i pitala Frana šta je ona, ili malo nešto da kaže ovako, onako, on mi je rekao sve što je trebalo da mi kaže, tako da to je to. Hvala Sandra, idemo dalje, imam mnogo pitanja. Pitanje za Nenada Bebu.